Dušan Radović. Lepo je sve što je malo. Čim se nešto malo rodi, na kamenu, grani ili vodi, prvi dan mu uz ljuljašku tepa, budi lepo kao što je lepa. Svaka buba od 1000 buba, svaka ptica od 1000 ptica, svaka riba od 1000 riba. Čim se nešto uspravi nad travom, lupi glavom po prostranstvu plavom. Dan ga bodri, rasti i ne strepi, bićeš lepo kao što su lepi. Svaka zvezda od 1000 zvezda, svaka klica od 1000 klica, svaka pesma od bezbroj pesama. Čim se nešto oglasi u svetu, u pokretu, glasu ili cvetu, sluti čuje kroz damare slepe, već sam lepo kao što su lepe. Svaka buba od 1000 buba, svaka klica od 1000 klica, svaka ptica od 1000 ptica. Zaista jedna prelepa pesma o nekom ko se tek rodio. Šta vi mislite, ko je to? Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam čitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite, pogledajte adrese u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!